Ja sam to napisao lično neke svoje stavove, želim uvek da saopštim kako bi bio odgovoran prema sebi i Radničkom, da se u petak videlo da ovaj tim već dobija fizionomiju da raste, da tako kažem, i to je potvrđeno juče protiv Jagodine. Nije bilo trojice koji će tražiti mesto, nikome nije osigurano sigurno, nije bilo Tolića, nije bilo Strahinje, nije bilo golmana, ali dobiti Jagodinu sa 4-1 sa jednim iskusnim trenerom Piskavcem na njihovom terenu, ajde sad malo i takmičarski da gledamo, pokazuje da si išao dobrom linijom i da je ovo što si sada napravio, ta jagodinska, da tako kažem, forma, već daje na neki način, uliva sigurnost da ćemo već u sredu ovde na ovom terenu, tu smo blizu, videti, ajde tako da kažem, onaj novi tvoj Radnički koji praviš. Ja sam više rekao nego ti. Da, ali kao što smo rekli negde posle na prva dva uvodna poraza, pa sad i posle ove dve pobede, sve u pripremama ovako ili onako, nije Jagodina trenutno merilo našeg i ne sme da bude naše vrednosti, kao što nije bilo objektivno da odigramo sa Radnikom i Surdulicu u tom momentu, ono što sam rekao, kada oni počinju ligu, a mi smo posle dve nedelje, pa i opet nije bilo merilo to što smo pokazali tamo, nismo pokazali baš toliko loše, ali kažem, to smo negdje konstatovali da će od Jagodine početi eto nešto da se pravi onako kako zamišljamo ili kako mislimo da može da funkcioniše, a opet ste pomenuli te neke igrače koji se nadam da će kad se oporave, a oporavit će se brzo, doneti još neki kvalitet i bolju konkurenciju. Da je trening merilo, uvek jeste i treba bude, i bio je dobar i bio je dobar i prethodne nedelje i postoji jedna stvar u pripremnom periodu što mi radimo tako recimo da ne očekujemo recimo da imamo neku svežinu ili da tu dođe neka utakmica da mi određenu minutažu dajemo, ako smo u kontinuitetu u 2-3 dana jakog treninga, onda ekipa ne može da deluje dobro, nije sveža i to može negde da zavara, ali ne sme da nas zavara, mi moramo budemo pravi kad počne prvenstvo i sve se radi i proba da se uradi da bi mi negde ušli u takmičenje optimalno i najbolje moguće što možemo spremni. A sada već dobijamo neke konture tima, to je istina i treba da ih dobijemo, ima 15 dana, 14 u stvari, do prvog kola i onda sad treba da finalizujemo taj rad. Imamo utakmicu u sredu tu, ali opet će biti podeljena minutaža da bi onda u subotu opet imali pravu generalnu probu i imat ćemo ovde, i to moram da kažem, utakmicu sa Sinđelićem gde će dobiti ovi koji ne budu dobili celu punu minutažu u Vranju, dobit će ovde protiv Sinđelića. Ne, ovde za vikend. Obe će biti jedna u subotu, jedna u nedelju. I da bi opet i ti igrači imali 90 minuta u nogama, oni koji su eventualno dobili juče 15, 20 ili pola sata, da ne detaljišem sad, ali tako smo zamislili da bi za vikend svi igrači praktično imali po jednu celu utakmicu iza sebe i da bi tako ušli u prvenstvo. Eto, to je trenutno tako, kako će se odvijati stvari, zavisi pre svega od zdravstvenog stanja i od toga šta će i koliko će svako od njih doprineti u odnosu na to će i dobijati minutažu, to je jasno. Sad ovo pitanje mi je promaklo malo pre kad smo govorili o tvojim obavezama. Ja se izvinjam, moramo Bajića da pomenemo koji učer. Bajića ja sam ga pomenuo, da. Da, asistirao za gol i postigao treći gol i tako, jedan igrač koji je dosta interesantan. Mada je on imao jedno spuštanje u Srpsku ligu, verovatno nepotrebno. Sad prošle godine iz Bačke i Super lige se spustio tamo, ne znam zašto, nisam ulazio u detalje. Igrao je za IMT standardno, ali juče je isto pokazao da može da nam pomogne, nadam se će bude tako.